I dalje pratite jutarnji program Televizije Gračanica i vreme je za gosta. Na početku jutarnjeg programa videli ste poziv za proslavu Srpske nove godine ovde. I tim povodom moja gošća je šef kabineta predsednika opštine Gračanica, Srđana Popovića, Nevena Đurević. Dobro jutro i hvala što govoriš za naš jutarnji Dobro program. jutro. Evo i ove godine se organizuje. Šta će biti i kako, da pojasnimo malo gledaocima? Doček pravoslavne nove godine biće organizovano na platou ispred zgrade opštine. Tim povodom nevladina organizacija u saradnji sa opštinom Gračanica pripremila je bogat kulturno-zabavni program. I šta je u okviru tog programa? Sve Pa predviđeno? program zvanično počinje od 19 časova kada će nastupiti dva naša lokalna DJ-a, DJ Hani i DJ Markus, zatim predgrupa Adrenalin Band, a od 22 časa očekuje se i koncert naše poznate muzičke grupe Tropico Band. Da li je teško sve to organizovati? Koliko je potrebno vremena se organizuje proslava Srpske nove godine? Evo, pošto o tome pričamo. Pa jeste teško, ali otprilike za 15 dana može sve da se spremi. Da li postoji još nešto, neki drugi program pre svih tih DJ-ova, Tropico Benda? Da li ima dodatni program neki? Pa da, po prvi put ove godine pripremili smo nešto iz one najmlađe. Tačnije, od petka do nedelje ispred zgrade opštine biće organizovano druženje sa Deda Mrazom, gde će naša najmlađa populacija moći da se slika sa Deda Mrazom, kao i da uživa u novogodišnjim čarolijama. Je li ima vremenski, kad je vremenski, od petka pošto si... Od 12 časova do 15 časova. Znači od petka do nedelje. Iako pada ovaj sneg ovoliko. Pa mi se nadamo da će prestati. Ali je pravo zimski idil i treba da se uživa u tome. Da, da. Tako. Tradicija se nastavlja, znači nastavlja se da se proslavlja Srpska nova godina, tako da. Je? I nastavit će se i dalje. Da, da, naravno. Smatramo da je važno da negujemo našu tradiciju i običaje iz godine u godinu. Tako će biti i ovog puta. Tradicionalno pravoslavna nova godina biće dočekana uz volan ražnju, kuvano vino i rakiju, a u ponoć će biti priređen vatromet. Također želim napomenuti da će i ove godine biti organizovan prevoz za meštane okolnih sela. Termin zna se kad će ko ili da to pogledamo sajt, inače opština Gračanica sve to objavljuje. Da, da, redano. Na sajtu ima red vožnje. E, odlično. Šta bi poželjela gledaocima? Evo, bili su novogodišnji, božićni, sada čekamo Srpsku novu godinu. Tako je, pa svim našim sugrađanima želim puno zdravlja, sreće, uspeha. Neka im ova 2019. godina donese puno radosti i blagostanja. I ovim putem želim da pozovem sve naše građane opštine Gračanica, ali i okolnih mesta, da nam se pridruže i da zajedno u što većem broju dočekamo pravoslavnu novu godinu. I da uvek uz pesmu proslavljamo novu godinu. Hvala puno, želim ja tebi puno sreće Hvala i vama u ovom poslu i naravno nastavljamo saradnju. Naravno. Hvala.